Da ispadnu i zbog čega? Marina? Slađa se, slađa se ukucala za stavku. Pusti krično ovdje, pusti te fore, ljudi, ajde. A, znači samo ko je ovdje? A, ja, majko. Marina? Marina? O, ko nije, pusti, ko nije ovdje? Slađa. Gdje je slađa? On je rekao slađa. Gdje je slađa? Da, mislim da je ovdje, ne. Za stolom samo. Ja, slađa i ne znam. A, dobro, dobro, nisam znao da je za stolom. Evo je slađa tu. Marina, prvi ću da nabrojim. Okej, izvini. Ovo je Marina. Zatvori vrat. Marina. Malo kod Filipa, malo kod Maja. Petrući. Marina Petrući. Adam Đogani. Obrazloži. A ovo si ti sebe precenio zemlju. Pa ne mogu sebe. Ima prava na to šta. Ne mogu sebe. Ne mogu sebe da nabrojim. Obrazloži ti, ne sebe, druge. Marina, pa bila je već ugrožena dva puta, koliko ja znam. Ja nisam bila dva. Nisam i nikad bila. Jednom, a izvini, jednom je bila ugrožena. Nije nešto aktivno za trenim stolom kao što je bila na početku. Iskreno nešto smišlja, spletkari van stola. Pokušavali se ne aktivira za stolom isto. I to je to, to je moje mišljenje da je možda čak i prva za dizanje. Da. Petrući je neinteresuje, crni stoji sve. Šta ga drži ovdje, eventualno što je ono dobar momak i sa svime, ok, nema konflikte ni van stola. Retko, možda se desilo. Retko se desilo, za crnim stolom nije isto aktivan. Nije aktivan isto. Proti kad ću ja kući. Samo sekund. Da, u aprilu. A šta ga drži i ostavlja tu, to su odnosi sa Palčicom, konflikte i svađe, gdje on isto nije inicijator svega toga, već ona, otkud znam, po meni ono ispada, ako ne ništa, za sad ga vidim možda i da ostaje ideje, više žrtva u toj vezi nego bilo šta, eto. Rodne, vraćiš ti kući? Može i posle tebe odmah sljedeći, ako da, Bog mu sljedeći. Ne. Marina, šta misliš o rodnju, Marina? Jesi aktivan za crnu? Nisam. Šta misliš o... Te vređa, ne. Dobro, ne, evo i zoni. Šta je rekao za mene? Šta misliš o rodnju, Marina? Šta si doprinao ovde? I ono te pita šta misliš, šta mislim, pa ništa, mislim da je korektan. Iskreno, iz rodnjevih usta u Božji uši. Jeste. Mislim da je korektan, je dobar momak, imam lepo mišljenje o njemu, zaista. O rodnju, da. A šta je doprinio? Ne, pitam šta je doprinio o realitiju. A šta si doprinio o realitiju? Pa ništa, ja kažem. Znači obe ništa nisam. Da. Ne znam što si vređa, oće ide kući. Ne vređam sebe. Da, mi ćemo vređati. Sam, povačan. Evo, ja da ih pitam. Ti kaži o sebi, tri, kao ono što ide pred finale, ti kaži tri stvari o sebi gledalcima koji treba da, zašto treba da ostaneš. Koji te fabrizuje ovo? Jednu nedelju i ti kaži o sebi tri stvari zbog koji gledalci treba da te ostaviš jednu nedelju. Ajde. Pa iskreno ne želim da ostanem. Pa ne može, mora, evo, svi da... Ajde, kaži o sebi nešto lepo. Ajde, razmišljam, nekako Marina će prvo. Treba da završiš sa Mikijem. Pa imam Ostrava. Ne, znam, pa već imam to. Imam Ostravu da završim s Mikijem, to me drži sigurno dve nedelje, što radimo na dva stola Ostrava. Ali vrlo ozbiljno. Ovo je ozbiljno projekat, na primu je 100%. Moje svađanje sa ženama, pošto sam ženo mrdac, to muškarci možda vole s polja, a možda i neke žene to vole isto, to ih isto radi. I moj odnos... A mi špijuni koji dolazite u pub, pa prenesite vijest, prenesite tačno što ja kažem. Znači, špijuni, u usta vam se sedem žvaljava kad dođete u pub. Prenesite stvari onako kako ja kažem. A ne na hvala. Ja samo kažem. A ne znam ko, samo kažem. I moj odnos sa Ivanom Marinkovićem, koji mi je kao otac od početka, mislim da njegovi šmekeri vide to i mislim da to utiče, pošto sam i ja šmeker isto na mene. Ajde onda bar nam reći. Čekaj, Mića. Ja ne znam, ja da znam. Mića, mogu da što, pošto ne znam. Ne znam ko je, kao ja znam ko je. Ne, pa nisam, ja nisam, ali hoću da znam ko prenosi. Koga bolim da vidi stvari. Ja kažem što i uvijek. Pa dobro. A tebi to vidi uvijek. Ja teko imam. Ne, ali taj čisti sutra sedne pored mene i da prenese nešto. Mića, i to je to, tri stvari. Adame, jesi mi kad u životu djevojke sliša kao Tamaris? Ne. Nikad nije djevojka. I šta je to kod nje dobro? Zapravo... Ne znam. Šta je to kod nje loše? Mićo, ne znam, radimo na nekim... Šta je to kod nje loše? Ne znam, radimo na loše. Pa šta je loše? Ne znam, ja kad bi znao, rekao bi je druže promeni to. Ne znam, rekao bi je to promeni. Ja sebe ne prepoznajem u vezi svega mi. Znači, nemaš pojma šta treba da kažete? Ne znam, evo, ne znam, ono, tu su ljudi isto i koji me poznaju. Evo, Ana zna Petrući, zna šta, razumeš?
Tri života. Evo prva i ona zna da u spoljnom svijetu nisam ovakav. I u spoljnoj vezi nisam bio ovakav. Ne znam što mi se desilo. Evo, da li misliš da nisi ovdje Del Busha u vezi sa MMA? Šta da li? Da ti nisi ovdje. Da li misliš da bi ušao u vezu sa MMA da ti nisi ovdje? Možda, otkud znam, da. Po svemu onome što su... Šta? Što se pričalo i ono... Pa valjda si Marku nešto pita. Jede, osusuje. Znači, ti nemaš pojma šta je loše ono što te ne znaš kod djevojke tvoje. Mislim da sam se ja loše postavio, ali prvi put u životu sam se ovako postavio. Evo, čak i mi smo pre ovoga bili u vezi i nisam bio ovakav. I ne znam koji djavo mi se dešava baš ovdje da te neke možda znači, pitan, moje rekao, loše stvari. Da li smiješ da kažeš ta mlad zaista šta misliš o njoj i gdje pogriješila? A, da, rekao sam, došto je davala prostora da se sumnja, da bilo ko posumnja, naročito ja, što je najbitnije, bole mi ovo da li će svi ostali ljudi posumnjati u bilo šta, meni je dala za pravo da posumnjam svojim postupcima i svojim izlaganjima. Eto, da. Druga opomena. Bebica, sa kojim djevojkom ovdje bio da nema Miljane? Ni sa jednom. Ja donosim. Ovo je bilo pitanje. Ila, isto je ozbiljno. Ozmina i da ste. Pitajte Anu šta da ovdje nosirija. Evo. Nikad me ništa nisi pitao. Pite Valentina. Navedi tri ovo. Evo pitanje za tebe. E, sad ti ga daje. Evo pitanje za Valentinu. Koja su tri muškarca za ljubenom zadu? Tri muškarca? Da. Nema laganja. Ali koja su ovdje za stolom? U koja su tri muškarca za ljubenom? Bila ili sada je on? U koja su tri muškarca? Dobro, iskreno. Boška bre, boš boje bre! Amerika, pusti. Ja znam. Ona bila za... Znamo ja i ti ja, ajde, pusti. Pusti, tri, nekaj. Čekajte, neko ono zvezda. Nije zvezda, nije zvezda, nemoj da sedaš. Nije zvezda. Ajde. Sauer, Petruć, on. Da reći. Zola. Bolje ti kaži. Tražilo pitanje. Dejanita. Dejanita. Ponavljam tebo, u koja si tri muškarca zemlju? Nije tu Anita, dobro, Marko Marković. Pa zbog toga makar je Bog otac reći. Sauer. I treći, MMA. Zola. A zašto znam, druže? Zola. Dobro, MMA. MMA. A Lazić? MMA. Je to to? To je to. Da. Sigurno to to. Nikad više. Dobro, i Petrući, ali to je bilo pre. Opa! A nije sad. Dobro, to je to. E, Una. Ja da mu pusti. Una, pitanje za tebe. Da li misliš da su Tamaris i Miljana Popović iskrene prijateljice? Pa, apsolutno, imali smo raspravu za Miljanu, apsolutno ne smatram da je ispravna i iskrena, a Tamara je mnogo više stala za mene i učinila nemerljivo, neuporedivo u odnosu na Miljanu, tako da ih nikad ne bi stavila u isti koš i mislim da će vrijeme pokazati da je Tamara i tekako dobar prijatelj. Jako smo imali neku razmiricu pre neki dan, ali Miljana nikako, tako da eto. To je to. Ja se pitao da je njihovo prijateljstvo, pusti pojedinače. Ne, kažem Miljana ne, a Tamara opet kažem neke stvari je mnogo više učinila za mene, tako da ne mogu kažem da mi nije bila prijatelj. Ja tebe pitao, slušaj, da li je njihovo prijateljstvo iskreno, pitan te to žensko. Pa ne, mislim da ovdje 99% prijateljstva nije iskreno. A ne pitan se za 99% nego za njih dve. Ne, pa ne, kažem ne, ali eto, mislim da će... Koji su razliš tu? Pa eto, mislim da eto, neke stvari apsolutno se prenose loše, da se tumače loše, da se od muve pravi slon, tako da... Tamara i Miljana. Tamara i Miljana, da. Možda ona fabrika. Sanja, igraš li Sanja? Što ti takav loša? Dobro, sjedi. Una, što će nikad izgleda? Svarno se nešto zapalilo, to nije kompleks. Tišina! Ja kradem od Miljana. Zezza se! Ja se ne zezam, danas sam vas čuo kako jedno drugo obtužujete, gde je pakla, ti si je uzela, bila je kod tebe u zadnjem džepu, ja čuo svojim ušima. Nije Ivane, nego su obe su nemarne, to je to, zaboravili. Ja mislim da kradu. Ne, nemarne su, bele. Evo, znam što je. Ja pravo da mislim da je ovo. Nešto su palilo. Nešto su palilo. Neće. Razumeš? A ja vam pravo ti odgovorim. Sanja! Treća! Uvijek je vas dvoje!